22-godišnji Branko Vukinić već 4 dana traga za svojom majkom, 54-godišnjom. U vrelini letnjeg dana. Draginja, a vidi kakve kude vojčice. Šta sad uzmete, nekakvu krpu ili magičnu krpu? Ne, ne bože, magična krpa. Magija ne postoji. Joj, što je sladak! Ja znam da pitanem. Da? U vrelini letnjeg dana. E, imam i ja iznenađenje za vas. Porodila sam se. Ovo je moj muž Zoran. Nisam tela ništa da vam govorim jer je radio u Rusiji, pa sam čekala da se vrati. Samo nam kaži gde si bila, evo, ja se neću ljutiti. Ne sjećam se. U hladnoći, zimske noći. Jagoda! Kroz tri različita života, jedna sredovečna žena pokušava da iskoči iz svoje kože. Veličanstvena Ksenija Marinković u ulozi čak tri draginje u filmu Da li ste videli ovu ženu? Draginja.